Sad su pohapsili dvojicu aktivista, brutalno strpali ih u maricu, prethodno na zemlji. Ovde smo na Kablaru, to su ljudi koji štite svoju planinu od kasapljena šuma i vidikovca koji hoće da gradi Ana Brnabić. Sad je čekamo ovde i kažemo šta radi. Prvo ona je gurala reke u cevi, sad je došlo ovde ljudima da kasapi šume. I to se neće zaustaviti, ljudi su došli ovde, imamo klasičnu ekološku priču, neko je došao da kasapi šumu zaradi svojih projekta, a ljudi koji su ovde tu po toj šumi žive, to su prirodnjaci, to su ljudi koji žive ovde doli po Čačku, jednostavno to ne žele da im se kasapi šuma. Nije to ništa novo, jedna od tipičnih scena, da neko nekog bije, dobija batine, da ga trpa u maricu, da mu zavrće ruke, stavlja lisice, samo zato što brani svoju šumu. Dakle, pozivam sve ljude gde god ima ovakvih situacija da izađu, da budu hrabri. Ako hoćeš da sačuvaš svoju reku, svoju šumu, morat ćeš da se boriš za nju.